Damire, ja ovo snimam, pada puno kiša, puše, mi pomaže, mi kiša branite ova cerada iznad. Strane kamera kisne. Pa ne znam šta će. Ja, imaju ovdje ovaj, što si još jedna kamera snima, drže nam kišom brane, ali opet to nanosi vjetar, puše, pada za svih strana. Ne pomaže, ne kiša brane. Igra, ali je blato i napisnim teren. Ne mogu. Ova, ja sam pod ceradom, gore, ali onda sa strane, kako upada, sve pada, znaš. Prvo, ja. Da, to je ovdje, ja nju poslušam, ajde, mogu, dobro. Ajde.
Come on.
ishod. Pokusi. Bili. Jo, pa, pa.
Thank you.